To jutro su ušli u stan i trojica njih su ušli u stan i malo prošetali po stanu. Pitali su nas šta mi radimo tu. Normalno da sam im rekla da sam ja u svom stanu. Šta mogu raditi u svom stanu, nego tu živim. I pitali su za ostale članove porodice. Rekla sam im da su otišli. Pitali su nas da li imamo auto. Rekla sam. Tražili su mi ključeve od auta i ja sam ih dala. I oni su otišli. Tad je komšinica dotrčala da vidi šta se dešava. I oni su se navratili možda za jedno 5 minuta. Vratili su se u stan i rekli mi da se spremim, da ponesem lične stvari i vrijednije stvari sa sobom. Ja sam pošla sa njima. Majka je ostala da plače, da ih moli da me ne vode. Ispred zgrade je bio njihov HOS-ov kombi. Odveli su me u vojnu ambulantu.